za ceo ovaj period izvođenja radova, bez obzira da je specifičnost i prisutni rizik je dosta visok, rizik je vezan za sam konfiguraciju terena na kojoj se provlačimo, zato što je to planinsko brdo, znači masiv ovaj na plotu 2, da se radovi izvode u blizini saobraćajnice i železničke i drumske regionalnog puta, i da su radovi na visini. Čeka nas jedan, sledeća faza će biti sa izraženim tim radovima na visini, obzirom da se dižu ove nosiće krede na mostu. Ovo što je dobro da su Grci prihvatili, probali smo da implementiramo naše zakonodavstvo, od plana mera, elaborata uređenju gradilišta, do osposobljavanja radnika, znači svaki radnik koji uđe grčki, bugarski, albanski, zato što ima i tih narodnosti ovde na ovom plotu, na ovom gradilištu, mora da bude upoznan sa merom zaštite, ali da potpiše da se upozna i da obavi lekarski pregled. Znači, probali smo da i opremu i ljude, znači kompletna oprema, sva ima ovde negde aktori svojih 20-ak, možda i 50-ak mašina, vozila, svi su oni bili saglas našem zakonodavstvu, urađen je pregled, nalazi. Tako da činimo i pokušavamo da taj rad bude bezbedan. Oni su angažovali firmu Alfa Previn koja je zavodi bezbednost, zaštitu životne sredine. Dva naše inženjera su u kontinuitetu ovde na gradilištu, tako da svakodnevno obilaze gradilište, ukazuju na mere. Do kazni još nismo stigli, ali najvjerojatnije će i to biti u nekoj fazi.